pređemo na bilo šta dalje, jeste da kada vaš pas ovako obavlja nešto, ono što vi treba da uradite jeste da uzmete ovako jednu malu kesicu, tu kesicu navučete vašu cijenjenu rukicu i onda odete lepo da pokupite to što je on uradio. Ovako dođete, znači pokupite, lepo okrenete i bacite to što ste pokupili. Tako očistite za sobom. Za vas koji se pitate da li je biorazgradiva kesa, jeste biorazgradiva kesa, spasili smo planetu i očistili smo za nama. Ajde sada bacimo. Znači samo dođete i bacite. Nije teško. Ćao, ja sam Nikola iz MN Obuke pasa. Danas sa vama je tu i Bak. Bak je inače na dugačkom povodniku, kao što možda vidite, ne zato što ne zna da dođe kad ga pozovemo, nego zato što želim da vam pokažem kako treba da imate kontrolu nad prostorom. To je ono kada vi imate štene, a hoćete da ga pustite da trči bez nadzora, a ne možete da ga kontrolišete. To je ono kada vaše štene skuplja nešto na ulici, a vi hoćete da ga naučite da se nešto ne skuplja. Tako imate pomoć koja u vidu dugačkog povodnika vam pomaže da to prevaziđete. Glavna tema u današnjeg videa jeste što želim sa vama da pričam o tome gdje vi najčešće grešite kada kažemo da treba da provedete kvalitetno vreme sa vašim štenetom kada ono dođe u vaš dom. To su greške koje nastaju u prvih nekoliko dana, 7 do 10 dana kada štene stigne u vaš dom i kada svuda pročitate da treba da se posvetite vašem štenetu, a vi se posvećujete na potpuno pogrešan način. Koje su to greške koje radite? Ostanite sa mnom u nastavku. Prva greška koju obično pričamo s vlasnicima jeste da treba da se posvete svome štenetu, ali oni to shvate bukvalno doslovno i onda znači da bukvalno provode 24/7 sa svojim štenetom i stvore neke probleme koje kasnije se nazivaju separacija anksioznost, tačnije ušte štene da su oni non stop tu. Kada kažemo treba da se posvetite i da provedete kvalitetno vreme sa vašim štenetom, to znači da treba da napravite neki dnevni raspored kao da ste vi odsutni, kao da radite, kao da nećete biti tu. Što znači da štene treba da ima neki svoj prostor u kome spava, jede, odmara i u kome ga niko neće dirati. To može biti kavez, ogradica, nebitno, to je sve više stvar vaše organizacije prostora gdje štene treba da boravi. Tu vlasnici često pogreše jer oni svo svoje vreme provode sa svojim štenetom, maze ga, non stop je u krilu, non stop je po rukama i nikako ga ne puštaju da bude sam. Za štene je to normalno, ali za naš život sa štenetom baš i nije. Jer stvaramo tu, da kažemo, separaciju anksioznost, da mi nećemo moći da odemo ni do WC-a, a da će štene non stop kukati i plakati za nama. A to ne želimo. Želimo jedno stabilno, normalno štene s koje možemo da provodimo i da kažemo da nam život bude srećan sa njim. Kada kažemo treba da štene ima svoj prostor gde odmara i da ne treba ga non stop držite po rukama, ne mislimo da vi ne trebate da ga mazite, da se igrate sa njim. Naravno, trebate to sve da radite, ali ne da radite 24/7. Za štence je normalno, pošto je socijalno biće, da non stop želi neki kontakt, kao što smo i mi socijalno biće, da se odmah nadovežem na to, ali štene želi to 24/7. Vi ne možete to da ispunite vašem štenetu, jer ako mu ispunite i udovoljite prvih nekoliko nedelja, kasnije ćete imati veliki problem da nećete moći da se odvojite od njega. Tačnije, ono neće moći da se odvoji od vas. Onda imate ono kukanje, uništavanje čim izađete napolje ili lajanje, cviljenje, komunalnu inspekciju ako živite u stanu i ratove sa komšijama, što želimo da izbegnemo, jer želimo da imate normalno štene koje neće imati, da kažemo, probleme u ponašanju. Znaš koji je najveći problem modernog psa? To je ta separacijna anksioznost. Tačnije, to je taj strah od odvajanja vlasnika, tačnije odvajanja vlasnika od psa. To je kada pas ne želi i ne zna da bude sam. To je ono što nastane i gdje smo mi kao vlasnici najviše odgovorni za nastajanje tog problema. I mi smo ti koji možemo da ga sprečimo. Da, vaše štene će možda cvileti u početku i kukati za vama. To je period kada vi trebate njega da izignorišete i da se pravite kao da ne čujete to cviljenje, kukanje i zapomaganja i tako da ga nazovemo. Zašto izignorišemo? Zato što nećemo da dodamo štenetu da mi to čujemo, jer kad ono provali da mi to čujemo, ono će sve od nas tražiti kroz to cviljenje, lajanje i kukanje i zapomaganje. Želimo da štene odraste, da kažemo, u stabilno mirnog psa, tako da nećemo da mu dozvolimo da takim ponašanjem dobija našu pažnju. Na taj način gradimo zdrav odnos sa štenetom i učimo ga, da kažemo, kako da živi u našem svetu koji smo mi stvorili sa nekim našim pravilima, a ne ono da trenira nas. Napravite dnevni raspored kada trenirate nešto, kada je vreme možda da počnete sa nekom novom igrom, kada je potrebno da ubacite još neki predmet za igranje, da potrošite možda energiju psu, ali takođe budite svesni da napravite vreme kada je za odmor, kada je period doba dana kada vaš pas treba da odmori od vas, kada vi treba da odmorite od njega. Tako ćete ga naučiti da on provodi kvalitetno vreme sa vama, ali isto tako da može i da odmori sama, a ne da zavisi uvek od vas. Ne zaboravite naravno i da vežbate sa njim kroz igru, zabavu i razonodu
koju možete da uključite zajedno sa tim. Zato od prvog dana postavite pravila i jasno napravite granice. Tako ćete imati srećnog psa i spokojan dom. Ja sam bio Nikola, mi se vidimo u nekom od narednih videoklipova. A do tad, uživajte sa vašim psima. Ćao!